Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka je protiv donošenja kodeksa o dozvoljenosti i granici komentarisanja sudskih odluka i postupaka, čija inicijativa za donošenje je upravo sada tema na sednici administrativnog odbora. To je u potpunoj suprotnosti sa parlamentarnom demokratijom, sa Ustavom Republike Srbije i sa funkcijom narodnog poslanika, koju očigledno vladajuća koalicija po nalogu Evropske unije, jer u obrazloženju za donošenje takve odluke se navodi da je usklađena, odnosno da je potrebno da se takav takozvani kodeks donese zbog poglavlja 23 akcionog plana za pristupanje Srbije Evropskoj uniji, protiv koje je Srpska radikalna stranka. I naravno, oni koji to pokušavaju da nametnu Narodnoj skupštini i narodnim poslanicima su očigledno zaboravili na Ustav Republike Srbije, koji jasno kaže da narodni poslanik ima pravo na slobodu mišljenja i izražavanja, jer građani Srbije su našim izborom preneli deo svog suvereniteta na nas narodne predstavnike. I Ustav Republike Srbije takođe, što Martinović i naprednjačka klika i oni koji ih podržavaju očigledno zaboravljaju, takođe kaže da narodni poslanik za svoje izraženo mišljenje i stav u Narodnoj skupštini i na svakom drugom mestu ne može da bude pozvan na krivičnu i drugu odgovornost. Znate, mi smo u predratnoj Jugoslaviji imali, što možete da nađete ovde u spisima, veoma jasno da se poduče oni koji to ne znaju, a mislim na Martinovića i na poslanike Srpske napredne stranke koji nam ovo predlažu, poslovnik koji je uveo da se zabranjuju određene reči. Pa tako, između dva rata, ovde u ovom zdanju, u onoj bivšoj Jugoslaviji, poslanici nisu mogli da jedan drugome kažu da je bumbar, da je trut, da je lopov. I onda su se radikalski poslanici dosetili, pošto su bile takve odredbe i zabrane, da kažu, znate, ja ne mogu da kažem da je taj i taj ministar lopov, ali para nigde nema. I ko je sad taj koji može nekakvim kodeksom, koji hoće da smesti u normu, a naravno nijedan kodeks ne može da se smesti u normu koja bi bila pravno pozitivna, da zabrani bilo kome od nas ovde ili bilo kom narodnom poslaniku da svoje mišljenje izrazi i o sudskom postupku i o onome što smatra da treba da čuje narod i da se čuje sa govornice Narodne skupštine. Ovo je očigledno kontinuitet sa politikom DOS-a koja je 2003. godine u akciji Sablja preko noći ili u toku nekoliko noći privela, uhapsila i u zatvore smestila preko 11.000 ljudi. Mnogi od njih su bili i tada aktuelni funkcioneri na određenim funkcijama koji nisu odgovarali demokratskoj stranci. Pa su se narodni poslanici u Narodnoj skupštini sa govornice pitali, a gde su ti ljudi, gde su oni završili? Da li su oni u 29. novembru, u centralnom zatvoru, u drugoj policijskoj stanici, da li se neki ukopavaju u rovove, što smo mi posle imali prilike da čujemo da je svačega tu bilo kada smo formirali anketni odbor za ispitivanje takvih okolnosti. I zamislite, hipotetički desi se opet neka takva situacija i narodni poslanik ne sme da komentariše i da upita za bilo koga i da se interesuje za bilo koga. Mi smatramo da je očigledno ova vlast i ova vladajuća garnitura izgubila svaki kompas i da ovakvim pokušajem suzbijanja misli slobode govora narodnih poslanika zapravo prikriva svoje slabosti na drugoj strani, jer ne može da reši nagomilane ekonomske i socijalne goruće probleme u toku ovog vrelog leta u Srbiji. I naravno, i ako to budu učinili, i ako
i kada bude stupio na snagu taj kodeks koji im nameće Evropska unija, kao što im diktira sve poteze koji su pogubni za građane Srbije, nikakve sankcije i ničega neće biti što će sprečiti bilo kog srpskog radikala, bilo kog narodnog poslanika da izrazi svoje mišljenje, da kritikuje aktuelnu vlast i svakog onog ko na takav način želi da se poigrava sa Ustavom i sa pozitivnim zakonskim normama u našoj zemlji. Izvolite, to je sve što smo mi imali, ako imate za nas neka pitanja. Hvala vam što ste došli.